Maja Marinković i Marko Janjušević Janjuš imali su još jednu u nizu svađa, posle čega je ona došla uplakana kod njega. Nema plakanja, Majo, nema plakanja. Ja sam ti rekao da neću biti sa tobom. Idem sad sam da legnem u krevet, rekao je Janjuš. A zašto ovo stalno radiš svaki dan? Ispiraš mi mozak više sa svim tim više. Plakala je Maja. Ti mene iskorišćavaš. Ne mogu ja stalno sa tobom da se bakćem i prepucavam. Nastavljao je Janjuš. Hoćeš da nam napravim večeru, hajde, rekla je Maja. Za još vestio za drugarima. Pratite kanal Centar dešavanja.